bi se spasao od svojih, da mi ne bi zamerili, da me ne bi proganjali, da me ne bi istarali iz vojske, da ne bi imao prevremena penziju i sve ostalo. Znači, prosto sam morao da do te mere argumentujem da ne može niko da mi kaže ništa. Ali, znači, i nije niko ništa i rekao. Izašao sam iz vojske sa tom knjigom, vidjet ćete koliko je ona pretrpana. Bilo je takvih komentara da li je moguće da to čovek sve stavi u jednu knjigu. E tako, svaki red je prepun informacije. Dakle, tako da znate, to je prva knjiga, iz nje su proistekle ostale, tako sam počeo, gde sam došao, evo, došao sam do vas. Hvala vam na pažnji. E, sad će organizator ponovo se javi, a onda posle toga ja odgovaram na pitanja. Pa može posle, znači, posle organizator. Ovdje ima projek, posle mi kaže general, pa kako možeš onako razgovarati s onim ljudima tamo? Što me briga, hoće da budemo kulturni jednih drugih od prvog momenta. I sve je bilo tako. Ne, prvo je onaj gospodin. Izvolite. Da, vi ste. Ja imam dva pitanja. Vi ste spomenuli hipnozu. Dobro. Zvanična medicina i neuropsihijatrija do sada bar je učila da se jedan čovjek i pacijent ne može hipnotizirati ako on to ne želi. Tako je. Da li ima tu neki promjena ili ne? To je prvo pitanje. Dobro. Drugo pitanje, govorili ste o označenosti. Neki naučni krugovi i u Evropi i kod nas Srba kažu da je pravi razlog ne povratka Srba sa svojih ognjišta i svojih staništa označenost, što naši političari prećutkuju. Pošto da vi stručnjaci bavite se s tim, ja vas molim da mi odgovorim. Hvala. Ovo lepa dva pitanja. Prvo, u vezi sa hipnozom. Definitivno, čovek koji neće da bude hipnotizan ne može biti hipnotizan. Ali to važi samo za normalne uslove. Znači, normalne uslove podrazumeva da sam ja pristao da dođem na to mesto i sad, recimo, budem u sali i sad se pojavi hipnotizer i on hipnotiše sve oni koji su laki, ajde kažem, za hipnozu, jer tu imate dve vrste ljudi, teško vernih i lakovernih. Svaki lakoveran čovek se hipnotiše garantovano. Jer to vi vidite kad vam priđe neki čovek, ti lakoverni ljudi u sve veruju. Lakoverni čovek može da se iseli bez ikakvih problema. Znači, kod lekara dođe i lekar mu da, šta god mu da, on će se izlečiti. A teškoveran čovjek će teško da se razboli i teško da se izleči. Dakle, ovdje je reč o vrstama ljudi. To da vi, kad dođete kod hipnotizera, zavisi da li ste vi došli kod njega ili ste se zatekli. Ako ste se zatekli, to se dešava. Meni, recimo, nema nikakve šanse da me neko hipnotiše. Dakle, mogu bi da bude tu hiljada hipnotizera, nema nikakve šanse. Dakle, savjet što su o tome što ja znam šta da radim. Ja znam da se zaštitim. Ako ne želim, ne želim. Svaki čovjek koji ne želi uopšte da uđe u tu priču sa hipnotizerom, on nema nikakvog problema. Znači, pošto će on sigurno uraditi, ako ne želi da ga hipnotiše, on neće ni da misli na njega. To je kao kad čovjek koji veruje da je ispred njega mag, onda će on sve što ovaj mag radi, on će njemu da uradi. Jer u stvari mag će pokrenuti mehanizam u njemu da on poveruje magu i sve što mag traži, to će se dogoditi. Dakle, u principu je to sve magija. I taj odnos hipnotizera slušalcima, sa pacijentima, kako god ih nazvali, je zapravo magijski i vezan za moć misli i za stvaranje mentalnih predstava. A to je isto, hipnotizer je isto što je, recimo, fakir. I verovatno znate da fakir može napraviti takvu mentalnu predstavu da je prenose na sve ostale i da, recimo, neko ko puže po konopcu koji je dole na zemlji izgleda svima kao da on ide prema nebu gori, penje se negde. On zapravo je dole na zemlji. Dakle, svi ostali vide kao da je to penjanje uz konopac.
U suštini je sve to magija. Dakle, hipnoza sama po sebi je neka vrsta magije. Helmut Hansen kaže da ne postoji mogućnost da se hipnotiše, ali Helmut Hansen je najpoznatiji hipnotizer sveta, da ne može da se hipnotiše čovek, jer on zapravo kao hipnotizer samo pokreće taj mehanizam autohipnoze. Čovek se sam hipnotiše. E sad je to opet, to je pravi odgovor na vaše pitanje za početak, znači ono, ako vi ne želite da se hipnotišete, vi se nećete hipnotisati jer nije pokrenut mehanizam autohipnoze. Vi niste ni pokušali da se hipnotišete. Onaj ko to hoće, on se hipnotiše i sve bude kako treba. To je, hipnoza je znači put do podsvesti. Što se tiče ozračenosti prostora, da, dva prostora, ovaj ovde je sigurno, dole Kosova i Metohija je dosta ozračen. Mi smo čak objavili iz vojske i general Petković, koji je bio načelnik uprave ABHO, je objavio u knjigama o agresiji na SRJ, dakle, to, ja mislim da je Beogradski forum organizator tih skupova povodom desetogodišnjice agresije na SRJ, ja sam čak bio na tom skupu, objavio je mape prostora gde su bačene te bombe iz aviona A-10. Dakle, i sa ta municija sa osiromašenim uranijumom. Što se tiče Republike Srpske Krajine, ja mislim da je tamo odigrana potpuno druga predstava i da su mnogo kumovali političari tome i da je to jedna od najvećih podvala Velikog brata, ono, nastajanje Republike Srpske istovremeno. Čak sam pokušao to da napišem u jednom tekstu. Istoričari su ga tražili od mene i ja sam im dao, one nisu smeli da ga objavim. Dakle, ja sam tu nekoj grupaciji vojnih istoričara i civilnih istoričara dao tekst o Republici Srpskoj Krajini, ali kako sam spomenuo Vuka Draškovića i njegov uticaj na to da izgubimo Republiku Srpsku Krajinu, oni to nisu hteli ili nisu smeli da objavim. Mi još uvek imamo, budući da smo okupirana zemlja, još uvek imamo nedodirljive ličnosti, kao što Vuk Drašković i taj Čedo Jovanović i slični, koji su saradnici našeg okupatora, onako iz prve linije, i niko im ne može ništa, tako da sve dok bude tako, mi nećemo znati istinu o Republici Srpskoj Krajini. A to je prostor na kome su živeli Srbi mnogo pre Hrvata. Dakle, to ljudi treba da shvate da ti prostori vojne krajine, pa i Slavonije, sve su to srpski prostori gde Hrvati uopšte nisu znali za te prostore kad su tu Srbi bili. 300 godina. Mnogo više. Imam ja i knjige iz te oblasti dosta. Htela sam da vas pitam, Mikto Talas, ovi aparati za vreme, koliko su opasni? Savršeno su opasni. Da, ne postoji bolje opasnost. Mislim, ne možda verujete. Znate šta je, čega se mi igramo? Izvinjam se. Čega se mi igramo? Mi prvo, očigledno, ne razmišljamo o svom organizmu. Onda ne razmišljamo ni o organizmu koji ubijamo. Ljudi, mikrotalasne pećnice, najsjećnice, da se tamo rotkvice stavljaju. Znači, ili paradajz, jel? Tako ne stavljate. Stavljate mrtvace. Leševe stavljamo. Dakle, u svakom slučaju, kad vi nešto što je već ubijeno, dalje obradite elektromagnetnom energijom, to je ubitačno. Evo, proučite, ja ne znam da li ja imam, pošto sam svašta mi se dogodilo sa mojim računarima, da li sam ja na sajtu objavio bilo koju tekst, da li ima živ tekst o mikrotalasnom oružju, ali sam objavljivo te tekstove. Vama kad se usmeri mikrotalasna antena onog Daniela, ja mislim da se zove Actual Daniel, ne znam tačno sad više, ali kad se usmeri taj zračenje prema čoveku, on više od 5 sekundi ne može da se zadrže na tom prostoru. Znači, 5 sekundi, to znači, a inače je sistem napravljen protiv demonstracija. Mi ćemo tek živeti u tom vremenu. Dakle, taj američki sistem, možda ih imaju i drugi, Amerikanci ih imaju. Znači, imaju, zna se, to je na kamionu, kako izgleda taj sistem, to
su mnogi već videli, ali kad se skupi negde masa, znači to su demonstranti, na primer, i dođe samo jedan taj kamion sa antenom, kad on uključi antenu, više od 5 sekundi ne može neko da izdrži. To je užasan bol. Dakle, ljudi beže sa tog mesta, mi još to nismo videli, ali su oni demonstrirali, ima dosta mesta kad su pokušavali da ajde kažem, eksperimentalno, da vidi šta će se dogoditi. Oni su zamorili sve ljude da ništa metalno ne nose na sebe. Ako imate slučajno u džepu, novčić progoreće vas. Znači, mikrotalas. Znači, samo usmeri mikrotalas prema vas, tu su užasni bolovi. Dakle, definitivno nije uopšte zdravo tako nešto koristiti. Kako god to rade, ljudi rade sve na brzinu, pošto mi živimo brzo, pa imamo brzu hranu i sve ostalo, tako da sve je to opasno za čoveka. Sad ste vi. Da. Prvo ovaj gospodin, pošto je koji digao prvi ruku, ide more. Izvali. Kratak osvrt na vaše istraživanje od strane generalskog kora bivše vojske. Pa to sam mislio da govorim ono, kad bude to predavanje o mom opusu, mislim da je jako zanimljivo, ali eto, kratak osvrt je ovako. Ja sam, kada sam pisao o neokortikalnom ratu, da su bili nešto protiv toga posebno, ja ne bih mogao da predajem. Dakle, meni je suština da sam napisao prvo tu brošuricu ili lekciju, jer se inače lekciju, moraš da imaš lekciju da bi bio predavač, pa sam napravio lekciju. Kako sam predavao u Školi nacionalne odbrane, nisu imali novca da mi isplate honorare i onda su oni meni rekli najbolje da napraviš lekciju, jer to postoji novac za lekcije i za tu literaturu, izdvojenje. Tako sam ja i uradio, dakle, napravio sam lekciju. Ta lekcija je uhapšena, znači definitivno ovako. 700 primeraka je bilo, primerci su po recenzijama otišli samo pukovnicima i potpukovnicima koji su bili komandanti brigada. Dakle, niže od brigade nije moglo da ide, a ovamo pukovnik, samo koji potpukovnik ako je komandant brigade, i dalje, znači, pukovnici i generali su mogli da pročitaju tu brošuru po recenziji. Zato što je rekao da je uhapšena, pošto nisu mogli ni potpukovnici da je čitaju. To je kao neka strašna tajna bila. A onda sam ja odlučio da napišem knjigu. I kada sam rekao da hoću da objavim knjigu Neokortikalni rat, to je bio šok. Znači, sad odjednom šta sad? Ovu lekciju je potpisao posle postao general Stišović, ja mislim još jedan, nisam siguran, još jedan general, a ovo je general Zlatoje Terzić. Dakle, Zlatoje Terzić zajedno sa Branimirom Jovanovićem, sadašnjim direktorom muzeja Nikola Tesla, u to vreme ja mislim isto da bio direktor muzeja Nikola Tesla. Dakle, oni su, ali znate šta je što? Može, pod uslovom da ja napišem u toj knjizi da ima neko svetlo na kraju tunela. Znači, ja sam uplašio sve. Jesam. Dakle, definitivno, ako čitate samo to o neokortikalnom ratu, vi se pitate, pa šta sad, ako je, ovo se može, taj neprijatelj, jedino da dignemo ruke. E sad to, šta je bilo svetlost na kraju tunela? Napisao sam poglavlje svedimenzionalna odbrana. To je jedan termin koji se prvi put pojavio na ovim prostorima. Dakle, da postoji svedimenzionalna odbrana. Zapravo, ja sam razmišljao o tome šta bi moglo da se uradi. Dakle, kad već sam dobio zadatak, ajde vidimo šta ćemo, jel? I tu je bilo jedno poglavlje te knjige, mislim da ima svedimenzionalna odbrana. I time su me pustili da ide knjiga. Knjiga je izašla 99. Onda se dogodilo to što se dogodilo sa nama, to je, mislim, negde novembar 99. Znači, posle agresije. Da bi, recimo, ona je rasprodata 2000. I onda je do 2001. ja sam napisao drugo izdanje, gde sam nešto menio malo strukturu, nešto sam je dopunio i to je drugo dopunjeno izdanje. E, tu je sad biser.
U međuvremenu se promenila vlast, mi smo dobili petooktobarsku vlast i naši generali kažu ne može promocija zašto si ti protiv Amerikanaca pisao. Pošto tu imate jedan deo, nije to mnogo, možda dve stranice gde sam rekao šta mislim o američkoj administraciji, a oni kažu, a sad su došli ovi iz američke administracije, odnosno njihovi ljudi su na vlasti, tako se i dogodilo. Ako se sećate ko je izneo Đinđića i koga je ubio, i sve sto američki ljudi. Zapravo, ja sam tada, znači, zaključao. Meni nije dozvoljeno da se promoviše knjiga. Iako ova prva 1000 primjeraka rasprodata, onda i ta 2001. nijednu provociju nije imala, ona je rasprodata. Ja sam morao da izađem iz vojske i da objavim knjigu Satana se više ne krije, što nikad ne bih uradio, iako je to istina. Znači, to je ista priča, samo što sam je dao drugi naslov. Odnosno, izabrao jedan od nekih koji su mi izdavači, uslovno rečeno, negde nametnuli, ali nije ni bitno. To je treće izdanje otišlo, u 2000 primjeraka Evro je objavio. I valjda kad su ukapirali šta su objavili, onda su oni spustili tu cenu na, ja mislim, 150 dinara ili tako nešto, smešnu neku cenu. 2000 primjeraka otišlo, pa onda 2500 i tako. Eto, tako su reagovali moji na neokortikalni rat. A duge su odgovore, ali verujte, da, ako meni neko zameri što ja dugo odgovaram, to je samo da imate pun odgovor. Jer ako vam dam samo delimičan odgovor, onda ćete vi razmišljati šta sada. Ovo je to. Znači, to je to. Kraće bi bilo, ima naravno duže može, ali kraće ne može. Vi ste sad. Na koja zračna misli? Ono, znači, definitivno. Zna se tačno, prvo sve zrači. I čovek zrači. Znači, i mi zračimo. Mi vibriramo određenim frekvencijima. Svaki naš organ ima svoju frekvenciju na kojoj vibrira. Dakle, tačno se zna u kom frekventnom opsegu vibrira mozak, srce, bubrezi, svaki organ. I ako imate uređaj na toj frekvenciji na kojoj vibrira neki naš organ, onda je moguće uticaj na taj organ. To je vrlo prosto. Svaki vezista otprilike. To je kao kad se uspostavi veza između organa i... Oni rade na tri figure. Naravno da jeste, ali mislim da bi trebalo uzeti te tabele. Ja ništa na pamet ne znam, verujte mi. Mora se tačno znati frekvencija jednog i drugog da bi ja mogao. Ja bih mogao samo da vam kažem nešto u vezi sa mozgom, ostalo nisam istraživao. Ostalo je kod Jankovića Zvonimira, te tabele. Vi ste. Rekli ste da na 9 herca mogu, kad smo mi u stanju mirovanja, to je neka alfa, prijatno, tad da. Se lečimo, a tad oni, velite, da mogu da deluju. Da. Kako? Šta kako mu? Kako mi da se zaštitimo? Svi težimo toj alfi. Pa dobro, vidite, ja mislim, ovo je pitanje i pravo, ali mogu da vam kažem, kad je neko u toj oblasti dovoljno, on ne bi smelo da se malo osvane neku literaturu, pa da mu to bude dovoljno da shvati. Nije dovoljno, ja sam pratio te i radionice i sve to. Dosta naivno sve to zvuči. Ne možete vi da znate ni šta je alfa stanje ako niste dublje u tome. Ali to, recimo, naravno, ako ste smireni do te mere da ćete zaspati sledećeg trenutka, ako se ne održavate u stanju dremeža, znači vi ste u stanju između sna i jave. To je to stanje dremeža. I jeste bukvalno tada. A to možete najbolje da radite kad ste sami i kad stvarno trebate da zaspete, pred samo spavanje. Ali vama ne može niko ništa ako znate sisteme zaštite. Dakle, nije stvar u tome da vi znate da mislite na toj frekvenciji, da se vi nekome obraćate, kome god se obraćate. Svako se nekome obraćate u tom stanju. Ili Bogu, ili Bogorodici, ili nekome se obraćate, ali to nije dovoljno. Morate da znate da se zaštitite. A to je radio.
Pa to, da, zato dolazi temnik ovde. Vidite, na primer, ja sad ne verujte, kad bi ja sad pričao šta temnikov radi, šta sugeriš, izgledalo bi smešno. Dakle, ne može samo segmentarno da vam kažem jedan detalj, pa da se onda pitate da li ovo je normalan. To trebate da vidite da li je on normalan. Pričamo o tome, postoje ljudi koji jako dobro znaju kako čovek kada uđe u to stanje, kako da se zaštiti. Jer ti sistemi zaštite postoje.